Veliko zadovoljstvo je moje što ime Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Nišu. Danas potpisujemo, odnosno potpisali smo ugovore sa Tigrom iz Pirota, sa Privrednom komorom iz Niša i sa Slobodnom zonom iz Pirota. Mi nastavljamo ono što smo započeli, da probamo da približimo firme, privredu i nauku, znači ono što se uči, što se radi na Ekonomskom fakultetu u Nišu. Cilj nam je da na ovaj način obezbedimo da deca koja studiraju u Pirotu kod nas na Ekonomskom fakultetu da mogu tokom letnjih meseci da obavljaju stručnu praksu, da pokažu šta su naučili, da vide da li ima nekih slabosti i propusta i da nam to koristi i za eventualno usavršavanje, za poboljšanje ako ima nekih nedostataka i naravno to će biti za firme korisno jer će u toku letnjih meseci da se obezbede stručni mladi ljudi koji će pomoći u radu i takođe to je možda još najveći benefit od svega će biti što to predstavlja odskočnu dasku za možda nalaženje budućeg posla. Ja se zahvaljujem domaćinima i zaista mi je veliko zadovoljstvo u ime Ekonomskog fakulteta što potpisujemo ove ugovore i nadam se da će to trajati mnogo i mnogo godina.